ovo neko mora da odgovara. Ti koji su oko njega istu odgovornost I on mora da progovori. Hvala lepo. Mislim da je sramota na Vidovdan, na srpsku svetinju, da se izruči čovek koji se borio samo za slobodu svog naroda I ništa više. Možda I nije, možda I jeste, ali moje lično mišljenje je da jeste. Pamet. Toliko. Hvala. Ćao. A mislim da je do toga moralo doći. Samo toliko.